A opet rane. Terapeut kaže da ću možda morati da ga operišem. Nego nisi mi rekla da ona mala influencerka Sofija Stanković ide sa tobom u školu. Ja vidi, upravo je potvrdila dolazak večeras. Jedan pozdrav manje. Ko će da primeti? Čokofit, da se sladite i smanjite. Čokofit. Razmislite kako bi išlo uz ovaj naš koncept u kafiću Čvarc i Kavurma. Niste na spisku. Kako nisi na spisku? Ajde, pogledajte to još jednom. Ja ne mogu da verujem da ti ovu malu Tinu toliko muvaš i ona njega toliko puta odbija. Da je to neverovatno. Zapratio te sretan. O, Juroš, ribo. Na kojim sam ja drogama bila kada sam pristala na ovaj kviz? I još mi uvališe ovog sportistu. Šta pa on može da zna? Sportske rezultate? To samo ko je igrao tu utakmicu. Hvala vam ljudi što ste došli u ovakvom broju, jer počinje prvi jubilarni svetski kviz. Kako jubilarni kada je tek prvi, ne razumem. Lazare, dobro si me čuo. Prvi svetski jubilarni kviz, okej? Okay? Ja, čekaj, Đole, da sam ja to tebe dobro razumela. Znači, ako ovaj Lazar nešto lupi, šta, ja gubim pravo da odgovaram. Da, Sofija, a pravo da odgovara ima ekipa koja prva podigne ruku. Znači, vi se javite, ja vas prozovem i onda odgovarate. Tako da vodite računa ko će da se javi, okej? Okay? Šansa da ti znaš nešto bolje od mene je ekvivalentna nuli, tako da samo ćuti i pusti mene da odgovara. Dobro, nije ti ovo kontrolni iz matematike. Nije ti moj kontrolni iz matematike. Dobro, dobro, vidim da su pravila jasna, tako da... A zašto nismo mogli sami da biramo parove? Pa zato što je to Tina viša sila. E, sve višnji. A dobro si izabrao. I... Drži odstojanje. A čekaj, ako si već ti birao parove, zašto me nisi stavio pored ovakvog tipa, ono, a ne pored ovog Lazara? Kao da bi te taj tip i pogledao. Što su dobri ovi čvarci, jel? Probajte, ljudi, ozbiljno. Jo, dobro si me podsjetio, Sred. Za večerašnji catering pobrinula se pečenjara Good in Sun. Jedan aplauz za našu Jelkicu. Grickajte, grickajte, pa nećete da se pokajete. E, Đole, slušaj ovo. Sad kaži mi daj tvoj kviz i to. Sad, koja je tu glavna nagrada? Kako mi to, a? Vidjet ćeš na kraju i nemoj da pričaš sa punim ustima. Okej, okay, počinjemo, ljudi. Molim vas za malo pažnje, koncentracija, okej? Okay. Počinje slagalica strave. Prvo pitanje glasi. Ko je bio osnivač i glavni rukovodilac kompanije Apple? Sad. Prva. Spusti ruku. Svakako ne znaš, sigurno ne znaš. Nemoj, ti ćeš da mi kažeš. Ashton Kutcher. Da. To nije tačan odgovor. Tačan odgovor je Steve Jobs. Dobro, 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 dobro. Nastavljamo dalje, okej? Okay? Drugo pitanje glasi. Ko je naslikao Gerniku? Pa to je opšta kultura. Pablo Picasso. Bravo, Ana. To je prvi poen za našu Anu i za naše Gurgeta. Bravo, okej. Okay. Idemo sad na treće pitanje. Ovo je muško pitanje. Sretene. Koje dve zemlje su po 4 puta osvajale svetsko prvenstvo u fudbalu? Italija i Nemačka. Koje godine? 32, 36, 82 i na kraju uzeli Italija 2004. Odlično, Sretene, to su prvi poeni za Sretena i za Tinu. Barem neka korist od tebe. E, još ćeš ti da vidiš koliko Srećko vredi. Vrediš, vrediš, ali na daljinu. Ovaj ne zna ni o sportu. Izvini, nisam mogao dovoljno brzo da se javim, boli me rame. Koncentracija, ljudi. Ko je rekao da nesreća otkriva one koji nisu pravi prijatelji? Lazo? Aristotel. Poen za mene. Poen za tebe. Da. Da, za tebe. E, a Đolence, a gde su ti ono fashion pitanja? Mislim, ti znaš da ja tu dominiram. Buvljak, Kinezi, jeftini šaneri, outlet, opet Kinezi. O, Bože, brinem se za ovu generaciju. Večeras imam još jednu promociju, ono, bukvalno me svuda zovu, ja ne znam, morat ću da se kloniram kako bih sve stigla. Šta ti radiš? Imam dejt. Ja, sigurno si opet našla nekog pacijenika, pa koliko puta moram da ti kažem, proslediću ću ti ja nekog od svojih obožavalaca, ajde. Evo, opet ću morati da uđem u salon na zadnja vrata, mislim, ne mogu da živim od fanova. Ajde, čao. Ej, šta imaš? Ma ništa, Milenija me tera da se upoznam večera sa njenim dečkom. Pa to je baš slatko. Da, slatko kao šećerna bolest. Treba mi neki izgovor da se izvučem za večeras. Pa možeš da pođeš sa mnom na kviz, večeras je u svijetu.
Halo. Pa, možda bi to bilo manje zlo. Na koji nemački grad Bajaga misli u svojoj pesmi? Misliš da znaš? Izvoli. Berlin. Ne. Nisam mislio na Berlin. Bravo, Urke. Bravo, to je tačan odgovor. Bravo, to. Idemo dalje. Šta bi rekli, i ćorava koka zrno ubode. Sljedeće pitanje glasi. Gde se u organizmu sintetišu proteini? U ribozomima. Bravo! Ribo. Idemo dalje. U kojoj seriji o vampirima dva brata su zaljubljena u istu devojku? Ja znam. Vampirske dnevnice. Bravo, Tina. To je tačan odgovor. Jo, Bože, to svi znaju. Mislim, ono, najbolja serija svih vremena. Logično da bi to znala. Samo znaš te sapunice gde se likovi bore oko devojke. A to što ne znaš ko je, recimo, Steve Jobs, to nikom ništa. Dobro, to je sve okej. Okay. Dobro, da, prekini logično. Da pričaš. Konstantno pričaš. Okay, znači, prekini. Samo prekini, ne mogu da slušaš. Matematika ti je kao košarka. Stalno moraš da treniraš da bi bio u kondiciji. Kao mentalna gimnastika. Da, samo je malo dosadnije od košarke. Zar ne? Ajde, kad se uživiš, bit će ti interesantno. Ako pre toga ne umrem. Tako je. Ajde sad, ovaj. Tina je slomila Ani otpor. Ide na kviz. Izgleda ću ipak imati konkurenciju. Kakav kviz? Da vas vidim sad. Koji renesansni slikar je naslikao Mona Lizu? Leonardo DiCaprio. Ko si glupa? Pametna kao starlet. Lapsus, lapsus, ne, lapsus. A Joe, ovo se računa kao pola poena ili... To ne vredi ništa. I pravit ću se da nisam čuo. Idemo na sledeće pitanje. Na koji lik u bajci Hansa Christiana Andersena je ljubomorna zla morska veštica? Na malu sirenu. Bravo, Urke! To je novi poen za ekipu UA! Šta je? Pa super crtač je. Ko bi rekao? Sportista koji radi na sebi. Ćao, Ruše. E, super si igrao na posljednjoj tekmi. Napravila smo stvari i imao je 10.000 pregleda. Lepo, lepo. Pa, to je dokaz da smo ti i ja dobar tim. Što kažeš da večeras nastavimo tu saradnju? Imam karti za premijeru novog filma Liama Hemswortha, pa sam mislila ako hoćeš da... Izvini, ali stvarno ne mogu. Obećao sam Sretinu da idemo na neki kviz kod Đoleta. Jo, pa ja sam potpuno zaboravila na kviz. Pa tačno bih se ispalila. Mislim, imam premijeru svaki drugi dan, pa ono... Dobro, vidimo se večeras! Baby, ti ne možeš da veruješ. Znaš ti ko je ovde show program? Ma, ljudi su odlepili. Pazi, pitanja, koncept. Ma, sve je deset. Ma, znaš šta, žao mi je što nisi mogla da dođeš, eto. E, ima prome da nam skoče, znaš koliko. Ajde, zovem te, ajde, imam posla. Ajde, ljubim te, čao. E, bebi, može za srećka na vodkica, a? Kakav vodka, to ne dolazi u obzir uopšte. Ajde, brat, ubi me trema, Vrijane. Kakva trema? Slušaj me. Ti imaš problem sa samopouzdanjem. Ti treba da budeš hladnokrvan. Ja, brat, vidi kako je. Ona je božanstvena, ja neću preživjeti. Sofija, ba te pa jedina, ti nisi probala čvarke. Da, zato što imam ukus. E, nema ništa ukusnije od čvaraka. Pa ko nije probao, taj nije ni živeo. Pile, u mom životu nema mesta za masti, shvati to. E, pokajat ćeš se. Ubedljivo vodimo. Izgleda da nismo baš toliko loša kombinacija. No, vidi se da si pročitao koju knjigu između treninga. Ja sam mislio da barem ti ne robuješ stereotipima. To je malo teško kada si okružen njima. Đorđe, ako mi ne pomogneš, ja odustajem. Ko da odustane? Ja sam se ovdje kompromitovao zbog tebe. Brzo da ideš tamo da je gledaš. Brzo, dugo. Dugo je gledaj samo. Đole, druže moj. Uplaši mi, čovječ. Brate, slušaj, treba mi usluga. Opet? E, nije li ovo pitanje ovog puta, nego, znaš, ovo je nekako pitanje srca, znaš. A ja sam, ono, razmišljao, ti kao čovjek sa velikim srcem, ti možeš da me razumiš sigurno. Nemoj da mi se šlihtaš, reci šta je. Pa Tina se prijavila za ovaj tvoj kviz, pa sam mislio da nastaviš isti tim. Ne može. Parovi se sami biraju, dobro znaš takva su pravila. Ajde, molim te, pa ti smišljaš pravila, brat. Ne može. Slušaj, brisat ću ti pod nedelju dana. Ne može. Praću ti čaše nedelju dana. Ne može. Znači, čistit ću WC nedelju dana. Kako može da se ponižavaš tamo?
Ja, pa koliko si se ti ponizao za tvoje baby baby? To je druga stvar. To je zato što ja imam veliko srce. Ili praznu glavu, nešto je od ta dva. Imaš praznu glavu. Imaš ti praznu glavu. Ljudi, gusto je. Sljedeće pitanje rešava pobednik. Pitanje iz oblasti mitologije. Lazare, ako je nešto o akrepima, ja stvarno očekujem da ti to znaš. Ako bi neko nešto treba da zna o akrepima, onda si to ti sad. Dobro, vas dvoje, vas dvoje. Vas dvoje, pitanje. Gde je Orfej otišao po svoju ljubav Euridiku? Kod Hada u pakao. Iznenađena sam. Pozitivno. Bravo, Urke, to je tačan odgovor. Bravo, i vi ste ujedno i pobedili u našem prvom jubilarnom svetskom kvizu. E, Tina, pa ja bi si išao u pakao zbog tebe. Pa ja sam u paklu kad sam s tobom. Pa da, logično kad je na meštaljka. Rekao sam ti da ćutiš i da pustiš mene nad kolama. Ti našao da se praviš pametna. Pa nije, nego si ti puštao nju. Svi ste vi zapravo puštali nju. Hajde, priznaj sad da si puštao. Priznaj, priznaj da si puštao. E, čudi me da do sad nije naučila da kube. Nije interesu da koga puštao, sam mi objasni. Pa ne, to će objasniti, sedi, vrati se. A ti? Dopuštaš da me ova vređa, šta? Ko Ana? E, znam da si bila sa njom na onoj promociji Čokofita. Jesi li za pobedničko piće? Šta smo sad, ortaci? Još će i na basket da me zove. Bira, ili si moja ili si njena drugarica. Biraj da li ćeš da ostaneš sa jadnicom. Slušaj me ti, uvukla si se u naše društvo, a apsolutno te niko nije zvao. Samo praviš neke spletke. Neko danas nije popio lekiće. Hajde shvati da te niko ne želi. Ti nareci joj. Sofija, nemoj tako. Šta bre, nemoj? Čekaj, šta sad ti mene izdaješ zbog ove jadnice, šta? Ja ne znam šta radim ovde, samo gubim vreme sa vama. Imam ja i gde i sa kim da budem. Svašta. Ćao. Idemo se. E, ljudi, ja ne znam da ste vi primetili, ali ja kad god napravim ovde neko dešavanje, uvek sve pršti. Eto, da je jela čvarke, ne bi bila nervozna. I, Đole, jel sklapamo posao? Daj mi malo vremena da razmislim još. A Milenija tvrdi da sam ja društveno neprilagođena. Pa nema ona pojma. Srednja škola je gladijatorska arena.